svima, ja sam Anđela. A ja sam Mađa. I dobrodošli u naš novi video. I ja se uvek pitam, kad god negde idemo, da li je moguće da mi uvek moramo da idemo sa 10 kofera kao da se selimo i 10 torbi. Ili jednostavno trebamo drugačije kofere da kupimo. Evo su tu stvari, evo su ovde stvari, plus ja imam ranac. Ajde, taksi nam je stigo. Idemo do aerodroma jer je tamo bus. Voyager pour les fêtes? Oui, on s'est rendu. Eh ben, pour la famille? Oui, on va rester presque un mois, du coup c'est pour ça qu'on a beaucoup d'affaires. Pas moi, elle. Moi je dois revenir pour mes examens. Oui. Ne mam se, znači ovo je katastrofa. Ja mislim da mi ćemo mi sljedeći put da ponesemo 3 majice i 2 para pantalona. I to je to, užas. Kiša pljušti. Molim te da objasniš. Ovako, ja sam već putovala ovim busom jednom, ali... Ja nisam nikad. Iz Srbije ovamo, ja sam ovde stigla u 4 ujutru i spavala sam kad su me probudili da mi kažu da sam stigla. Ja sam samo izašla, nisam znala da se nalazim i sećam se da sam lutala po aerodromu. 30 minuta sam hodala u nekim parkinzima i mislim da je to ovaj parking gde ja nađem izlaz. I onda ne znam kako sam, gde je beš trebala, sad smo došli na jedno mesto. I nisu sigurni. I tu su još neki ljudi koji pričaju naš jezik, a nismo sigurni da li ovde, ali izgleda kao da ovde se su busevi. Još znali smo ženu koja radi tamo da je pitamo i ona kao, a ja stvarno ne znam, ja ne znam uopšte kako izgleda to mesto, ja radim u Montpellieru. Užas, tako da se iskreno nadamo da nismo promašile, ako ne onda uzmemo prvi avion i... Da. A ne može avionu, mi bismo išle da ima ove vitove stvari, ko bi ovo primio? Našla sam ljudi. Vidite, čekaj. Evo, ovdje piše Beograd, ne znam da li vidite, u 10 do 5. U 10 do 5 Beograd. Anđela upravo jede. Šta jedeš, pokaži. Ja sam moju pojela i baš nije lepa bila. Gde si, Nađa? Ne vidiš se, hajde kaže nam nešto što ne radi. Čekamo, možda 4 autobusa. Napadne rampi. Sada su baš napali izgleda. Realno, gledaj. A da, na 7 km smo od srpske granice. I kao što je pravi. Misliš da te čujemo? Pa nemo se dere. Što me zumiraš? Onak. Znači, za koliko smo ono deša sati trebali da stignemo? Trebali da stignemo jutro, za sad je pola, sad je skoro 4. Sad je, vidite koliko sati. A trebali da stignemo... Jutro! Prvo smo se pokočili jer nismo mogli lepo da spavamo. Posle smo se nekako... Ona nam je drugarica, ako hoćete se snimiti, Zorana. Zorana, zbog Zorane sam lijepo spavala, ona me je pustila do prozora. O, ljudi. Strašno, što imaš da kažeš za ovo putovanje? Katastrofa, znači. Tolika je gužva, ja ne znam kad je zadnje put bila ovolika gužva. Svi žele da dođu. Ali dobro, izdržat ćemo, još malo. Još samo malo, čekamo red za srpsku granicu. Evo se granicu. Da, čekamo red. I to je to. Nađi si tu veće. Velika je gužva. Malo smo uhvatili da dišemo jer ljudi, vi niste svesni koliko mi ne možemo da dišemo. Maski, znači koliko da smo. Evo ga naš vozač. O, dobar dan, kako ste? Kako ste vi? Koliko je prošlo? Ne, u Nici je bilo 5.30, da. Pola 6. A sad je pola 4. Pa dobro. I konačno smo stigli na našu kućicu, mnogo sam srećna i mnogo mi je nedostajala. Evo je moja teka Marija i moja teta, najljepša na svetu.
Kako je uvek sramota da se snima. Evo je Nađa. I moja sestra, moja nadučena sve. Nađa uhvati okote za vrat, Vuče. Ništa, idemo sad kod tete da jedemo. Spremila nam je nešto. Wow, prelepo. Ne sumnjamo, jako smo gladne. I idemo kod Maki i da vidimo tamo je Veljka. I vidimo se kasnije. Moram da vam pokažem moje omiljeno meso na svetu koje samo teta zna da spremim. I ovo je pire i sve. I teta je tela sve lijepo da postavi, ali ja je nisam dala jer ovako je najslađe. Evo da, vidite kupus. Wow, kako sam glad. Burek, odavno nisam jela. Evo se smijela. Došli smo kod baba Goce. I jedemo njeno najljepše meso na svetu koje ono stalno pravi. Vi ste u ovom vlogu bukvalno vidjeli mi kako jedemo kod tetke i sutra jedan kako jedemo kod baba Goce. Da. To je omno. Vi ne možete zamisliti koliko je to ukusno. Niko ne zna da spremi tako ovo meso kao baba Goce i ono meso baba kao teta. Jel da? Ono, ovo juče. Da. A mama ono nikada to nama nije tako spremala. Mama ne uma. Baka, spremio nam je bajaderu. A šta radiš, baba, jesi srećna što smo ti došle? Neću da pričam ništa, nemam komentar. No comment. Baba, neće da se snima, nosi maske i mi nosimo maske, a sad smo jele. Pa, kako da kažem, štitimo se. Vidite babin šporet, znate koliko nam je toplo od ovog šporeta? Ja sam uvek volila da ložim vatre, smijem baba malo da založim? Pa nema sad da volim, sad sam stavila. Sad si stavila, ček da otvorim da vidimo kako je izgleda. Wow, vatra! A smijem da stavim, a nemaš? Čekaj, jedno dajme da ložim. Ajde. Posle stavim. Dobro, poslije ću da stavim. Baš sukusno. Da niste stavila ono ko prošli put plazmu. Baba sprema drugačije, da bi mnogo sukusno. Meni je kao da je ovaj kokos. To snimaš za... Za YouTube. Da. Je li naš kanal, baba? Da možeš da nas gledaš. Babu, ne što je maska. A što imaš ove ovako maske od materijala? One su bolje. Pa isto ti je to... Meni smeta. Smeta, pa i smeta, da. I meni, ja ne mogu da... Znaš da smo u autobusu 26 sati nosile masku. Tela smo da umremo. Evo došli Deda Koka, javi se Deda Koko svima tamo za YouTube. Ja sam učuta i kako je krenulo. Šta kažeš, se radujete što smo došle? Pa kako da ne? Pa mislim da radosti nema kraja. Odmijeli kaj djete, a koliko se drugo nismo vidjeli? Godinu i pol dana, ali znate li to? Mislim da nešto ne zameri Marija. Ne zameram ja ništa. Ne, ozbiljno ti lepi, ti si isto i tebi isto voli ko njih. Tebi vidimo svaki dan. Nego sa njima. Eto. Se duži nisam vidio, pa ipak želja se to kar veće izradi. Da, da, ajde mašite, baba maši. Baš te lepi. Ljubimo, da. I volimo vas najviše na svijetu. Jaaa. Niko nema bolje unuke kao mislimo. Da. Ne samo vas dve, nego i ova treća unuka. Da, da. Pošto ste sve na okupu. A Veljko? A Veljko? Pa dobro, on je kao unuk, a nije tu. Aaaa. E, a babino muško? Da, to je babino muško. E. Ali mi je sad dobro, mi je tu nađe. Jednak kad rekla da bome babino muško, kad je... Koliko, sad ću biš da... Tortu. Aha, da. Evo mi u gradu, samo da vam pokažem moju jelkicu, našu jelkicu. I ovde, a poslije vam pokažemo ipak, evo Dan i ja šetamo. Srbija, vidi zastava. I tako, mnogo je lepo. Dragi moji ljudi, ovaj
vloge s brda s dola. Zato što dok smo se sa svima videli, dok smo se ispričali, prosto nismo držali samo kameru u ruke. Ali od danas kreće zanimljivo, dosta toga. Upravo se spremamo, idem, ali ja radim video, Mare i Nađe su već spremne, moram ja časkom samo da se malo našminkam. I krećemo u Beograd, za Beograd, kako se kaže, za Beograd ili u Beograd? Kako za Beograd, idemo i nešto ćemo svašta da radimo, pretpostavite. Ali to ćete gledati naravno u sutrašnjem videu. Ja sam htjela da vam kažem da nadam se da ste skapirali ovaj vlog i da nismo samo jele u vlogu, nego smo se samo tad uhvatile kamere. U svakom slučaju videla sam se sa svim društvom i sve, ali nisam vam sve snimila. Nema veze, od sutra ćete sve njih gledati i bit će jako zanimljivo. Ja vas volim puno, lajkujte ovaj video, prijavite se na naš kanal i vidimo se!